želim dana kad izađe nastroj da se bavi tim. Neka ovaj njen trag, ovaj bedni reality u još njenoj bednijoj ulozi bar ostavi nekog traga u ovoj priči žena žrtava nasilja i zlostavljanja. Ona nije dobro, to je evidentno, ali ja sam sigurna da će doći dan da će ona biti dobro, da je ovo njen obračun sa prethodnim životom. Ovo ne mogu, ja mogu da budem tu, ali ne mogu da odbolem umjesto nje, morat će sama. Ali ovaj, ako je cena da se sastavi, odnosno da se rastavi, da bi se ponovo sastavila i krenula od nule, ja joj želim, bit ću joj tu velika podrška. I eto, nek danas, sutra ona vodi tu fondaciju, ako ništa, uvek će imati jednog dana kad sebe bude videla bolje nego iz ove perspektive, a valjda će biti dobar savjetnik drugima. To ljudima zaista treba, i ovaj, a ja ću se tad samo povući.